Bravo, Andrej. Prepadnu se, znaš. Znaš šta je Grabuš, znaš šta je Grabuš rekao starome? Pa je, što ipak ima i... Bravo, Andrej, bravo, Andrej. Tako je. Bliže igraču, bliže igraču! Leo, Leo. Bravo, Andrej. Ne. Bravo, Andrej, bravo. Puš, nema on, ne. Bravo. Bravo, bravo, Andrej, bravo. A Kolar, šta ti je, Kolar? Ako ne bih trčao non stop ima. Hoćeš Ventolin? Je, je. E, kaj ti je? Teško dišeš? Nemam pojma, nisam da dišeš. Halo? Kiki, šta je? Evo, počeli su sad u 23. Bravo, bravo. Bez faula! Andrej, uzmi, Andrej. Bravo, Mara. Halo Špika, e, kak je tekma tamo? Prije, prije. Tako je, tako je, bravo, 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 dečki. Dobra, dobra, ko je Šiš? Dobra. Šiš?